Da li možete da zamislite da na sebi imate komad moto odeće koja je 15 puta jača od čelika? Da li možete da zamislite da na sebi imate komad moto odeće koji je 15 puta jači od čelika? Komad moto odeće koji ima sertifikat AAA+, ili najveći nivo zaštite trenutno na svetu. Komad odeće koji je jako udoban za nošenje, rastegljiv, od prijatnih materijala, a pritom da je na isti taj komad imate doživotnu garanciju. Ne morate da zamišljate, to je moguće i danas ću da vam predstavim moto pantalone ili moto džins Karl Devil od firme Pando Moto iz Litvanije. Ona se pored toga bavi izradom moto opreme, moto pantalona, jakni, rukavica i tako dalje, što možete pogledati na njihovom sajtu, ali danas ću ja da vam predstavim moto pantalone ili moto džins, iako nisam verovao da mogu da putujem u moto džinsu, to sam uradio. Mislim da sam promenio svoje mišljenje i da je to jako udobno, jako zgodno za nošenje, a obzirom da ja vodim računa i o zaštiti i o udobnosti, kada su te stvari, ja na kompromise ne pristajem, jednostavno mi kvari vožnju. A sad, pre nego što vam predstavim pantalone, malo ću da vam objasnim za one koji ne znaju šta znači najveći nivo zaštite i šta znači A, 2 i 3A kao sertifikat zaštite. Tako da uživajte u nastavku videa. Šta u stvari znači sertifikat nivoa zaštite A, 2A ili 3A? Prvo, ta oznaka, to je evropski sertifikat za nivo zaštite odeće u slučaju pada, ali nije samo nivo u slučaju pada u odnosu na trenje, nego u odnosu na pucanje šavova, na samo trenje, na abraziju tog materijala, ali i na nivo protektora koji se nalaze u njima. Tako da jedan celokupan test se radi na 4 mašine, za 4 stavke i automatski po tome se dobija nivo zaštite za određeni model koji se testira.
Ti materijali se testiraju tako što se na jednu polukružni deo mašine stavlja se taj materijal, zateže se i dovodi se u kontakt ili trenje sa šmirglom koja imitira asfalt. Mere se sekunde koliko je potrebno da taj materijal pukne, da se pocepa i tako dalje. Kada kažemo nivo A zaštite, on se meri do 40 km na sat, ne može preko toga uopšte da izdrži. Kada ima 2A nivo zaštite, te kugle se pomeraju brzinom od 70 km na sat, dok materijali koji imaju oznaku 3A, oni se mere na 120 km na sat. Ove motopantalone imaju nivo zaštite AAA+. Taj nivo zaštite u stvari označava vreme koliko taj jedan materijal može da izdrži, a da se ne pocepa. I za to imaju sertifikat i može se reći da su jedne sigurno od najprotektovanijih ili da ne kažem najjačih motopantalona na svetu. Da, to su te motopantalone koje želim da vam predstavim. Kao prvo i osnovno što ću vam reći, to je da su jako udobne, jako fleksibilne, jako prijatne za vožnju. Imaju na kolenima ove rastegljive panele. Isto tako imaju rastegljivi panel koji se nalazi ovde na leđima. Hoću da vam kažem zašto potenciram tu udobnost, zato što fabrike kada prave pantalone sa što većim sertifikatom, to budu jako neprijatni i da kažem tvrdi materijali, neprijatni za nošenje. Pandomoto je napravila pantalone koje su jako udobne, jako prijatne za nošenje, a sa najvećim sertifikatom. To je denim kroz koji je protkana kordura. Duplo su ojačani šavovi i unutra imamo još jedan taj sloj, da kažem, na kritičnim zonama koji se zove balistek, koji je 15 puta jači od čelika. Imamo protektore koji dolaze sa pantalonama, znači na kukovima, protektore na kolenima. To su protektori D3O koji se jako brzo vade. To je nivo 1 sertifikata bezbednosti. I ono što je dobro, kada vraćamo protektore, imamo dva nivoa, to je dve pozicije vraćanja. Ako vam smetaju, ako ste negde u kafiću ili hoćete sa njima da prošetate posle neke vožnje motora, jako brzo možete da ih izvadite, mada ja nikad to nisam radio, nisu mi smetali. Šta je još interesantno, imaju ovde sa strane, ako slučajno podvrnete, imate reflektujuću traku. Dizajn je, da kažem, casual, onako klasičan, sa klasičnim džepovima kao za farmerke pozadi. Isto tako džepovi napred koji su onako malo veći, što meni i odgovara da mogu da stavim neke stvari, da imam dosta mesta, obzirom da ove pantalone nemaju džepove sa strane. Kod njih možete pogledati, ima još dosta raznih pantalona sa tim džepovima i još nekih različitih modela. Da kažem, casual varijanta, bez nekih napadnih linija, bez nekog napadnog logotipa samih pantalona. Postoji logo ovde kao ove munje na džepovima sa strane. Isto tako ovde jedna mala oznaka da je u pitanju Pandomoto. I pre nego što završim ovaj video, želim da vam predstavim i Pandomoto kaiš koji se posebno kupuje. To je kaiš koji je od prave kože, jako je udoban i jako je izdržljiv. Kaiš dugačak 110 cm, 4 cm širine, ima 9 rupa. Kaiš je namenjen za sve veličine njihovih pantalona, ali možete ga nositi kako za moto pantalone, tako i za neke druge pantalone koje koristite ovako svakodnevno. Ja sam neko ko jako vodi računa o bezbednosti, ali isto tako i o udobnosti. I što se tiče tih stvari, nikako ne pristajem na kompromise. Mogu vam reći, ako neko želi najveću bezbednost, najveću udobnost, mogu slobodno da kažem, Pandomoto je firma koja će da ispuni njegova očekivanja i ako neko ima, naravno, budžet za tako nešto.
U opisu ovog videa ću vam ostaviti kod, tu imate 10% popusta ako budete želeli da kupite, ali definitivno mogu da vam preporučim, ja sam prosto oduševljen sa ovim pantalonama i mislim da ću ih koristiti definitivno dugo godina u mojim mototurama. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako imate neka pitanja dodatna, pišite u komentarima. Ja ću vam ovde ostaviti dole link za kupovinu i link za popust, bit će u opisu ovog videa. Vidimo se u nekom sledećem. Pozdrav!